kako se leče akne. O tome ćemo sa profesorom doktorom Željkom Miuškovićem. On je dermatovenerolog iz klinike za kožne polne bolesti VMA i predsjednik udruženja dermatovenerologa Srbije. Predsjedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Prvo nam objasnite šta su akne i zašto neko ih ima, neko ih nema, dakle, a nekako ih vezujemo za pubertet. Pa jeste, akne, kao što znamo, da to su bubuljice. E sad, obično ih vezujemo za pubertet. Ali nisu te obične bubuljice? Jesu, da, obično. Obično? Da, akne su sinonim za bubuljice, samo što je bubuljica kolokvijalni naziv u našem jeziku, akne je... Znači, nisu te akne mnogo veće? Ne, zavisi. Znači, mi možemo nazivati aknama, oni imaju nekoliko faza u svom razvoju, ali kad neko ima akne, možemo reći na srpskom jeziku da ima bubuljice. E sad, one mogu biti izraženije, manje ili više, i u zavisnosti od toga ide njihovo lečenje. Ono što je jedna od zabluda, to je da moraju biti samo u pubertetu i kad osoba odraste, da ih onda više nema, što nije tačno. Koji je najčešći uzrok, profesor? Da li je to samo nekih gena ili ima i to hormonskog faktora sa kojim je veoma teško boriti se, gdje vi možete samo malo da korigujete to što u stvari organizam proizvodi? Njihov nastanak je dosta kompleksan i nije baš tako lako objasniti, možda svima razumljivo, ali evo nekoliko reči. Znači, higijena nema tu mnogo uticaja i uopšte nema uticaja za nastanak. Znači, osobe treba da sprovode normalno higijenu kao što i sprovode svakodnevno, ništa posebno neka higijena. Da bude sigurno, kao što ste rekli... Jel treba isušivati? Jel su te masne kože, takozvane podložne aknama, i da li je dobro i da li je prava stvar? Znate da viđemo mlade ljude, tinejdžere, koji i na ulicu često izlaze sa nekim belim kremama koji sušuju lice? Znači, to nije svako način. Aknama treba da se bavi dermatolog. Njihovo lečenje zavisi od stadijuma koliko neko ima izražene akne i tako treba lečiti. Kao što ste vi rekli, hormoni jesu i mogu biti pokretač svakako, i to je razlog zašto nastaju u pubertetu, ali sam ne znači da svaka osoba koja ima akne ima i poremećaj hormona. Treba razmišljati o tome, ali ne znači i svakako nije to često da se javlja. Ono što se javlja, kao što ste rekli, to je da osobe koje imaju masniju kožu, aj tako da kažem, imaju veću produkciju sebuma, imaju značajno češće akne. To je jedan od razloga zašto nastaju akne. Pa koji su još razlozi? To je znači poremećaj diferencijacije površnog sloja kože, zatim infekcija koja se javi, odnosno jedna vrsta bakterije koja je u većem broju se nalazi na tom mestu, zatim imamo inflamaciju koja dovodi do nastanka akne sledstveno. Tako da to je neki put koji formiraju se tako. Jel se sve to leči? Apsolutno da. Da, znači akne se leče. Akne se leče. Uspešno? Akne se mogu vrlo uspešno lečiti. Treba samo nekoliko stvari imati, znači, na umu. Treba prilagoditi terapiju. Znači, nije svaka terapija za svakoga. Ne može se uvek samo lokalnom terapijom, masti, kremi i losioni, dovesti do uspeha u lečenju akne. Nekada je i dosta često potrebno dati određene tablete i kapsule. Lečenje traje nekoliko meseci i vrlo uspešno se mogu lečiti akne. Naravno... Vi se onda izgleda, profesore, strašno nervirate kada gledate reklame. Ako gledate reklame, možete da vidite da se sa reklamama izborite za jedan dan. Pa, dobro, ali to je tako i za neke druge stvari. Nije samo sa aknama i dermatologijom i medicinom. Vi imate i masu drugih reklama gde reklamira se što šta, gde je uspeh zagarantovan. Tako da slažete se s tim da prosto reklama je reklama, ali treba lečenje akne prepustiti dermatologu, što nije slučaj da mnogi pacijenti ne odu kod dermatologa i onda kažu nisam se uspešno lečio. Odu kod kozmetičara. Kozmetičar treba da ima svoje mesto, kozmetičar treba da postoji, ali ne u lečenju akne. Tako da lečenje akne treba prepustiti dermatologu. Ukoliko niste zadovoljni s jednim, promenite ga, nađite drugog, trećeg, četvrtog, i to je to. Ali ne možemo da idemo čim se pojavi jedna bubuljica odmah kod lekara. Do kada se sam lečiti, odnosno tretirati akne, a kada otići kod lekara? Onda kada pacijentu to predstavlja problem, treba otići kod lekara. Vrlo je jednostavno. Znači, ako pacijent ima problem na licu, da ima... Znate kako, nekada pacijentima predstavlja problem i mitiseri koji ima na licu. Ima ih dosta, koji su beli ili crni, govorim više na našem jeziku da budem razumljiv. I to im predstavlja problem. Znači, vrlo često po nosu, po čelu, a to se relativno lako može dati
krema i da se to lepo reši. Krema, jel? Da. A jel postoje neki laseri sada? Vidimo da neki saloni, kozmetički, lekari reklamiraju te dermatološke lasere koji su najefikasniji u lečenju. Dermatološki laseri imaju svoje mesto, ali u nekim lečenju nekih drugih stvari. Ne u lečenju akne. U lečenju akne laseri nisu svakako ni opcija 1, 2, ni 3. Znači, oni mogu nekada u nekim slučajima, barem po literaturi, da budu pomoćno sredstvo u lečenju akne. Nikako vodeća terapija u lečenju akne nisu laseri. Da li može uspešno da se bori sa aknom? Da, može se uspešno boriti ne laser, ali terapija u dermatologiji da. Mnogo vam hvala na gostovanju, profesore. I nekako, najviše volimo gostovanje lekara koji unose optimizam. Dakle, akne nisu nerešiv problem. Nisu, mogu se rešiti. Samo treba da budete odgovorni i da se javite doktoru. I to čak nemamo onaj prefiks na vreme. Javite se kad god i problem će vam biti rešen. Vesti